Ma i dole ja nie. Trebao tu tiskati što ne treba. Evo čekaj dok. Ništa ne, bez snima. Znam da snima. Nemo mene da skoči. Ajde, ovako neko ne treba. Sam se ti nemoj dobro. Eto ga. Dobro. Baš ovo je rekao? Ja znam, rekao mi da je Iša. Ja, a ja Iš rekla. Da je rekreva prije. Što je bi nastavio.
tu je onda fino. Imaš jednu jednu karamelu u dječnju, jesu mi jedna? Nijedno dječnju. Gledat ćeš se na YouTube. Pa dobro, dobro. Thank you.
se i vi, ajde s njima da budeš. Ajde, aplauz za kumove naše. Thank you.
Yeah.